Prolećne vile, naziv je koncerta koji su priredili učenici prvog razreda osnovne muzičke škole Filipe Višnjić u Šidu uz podršku i pratnju svojih nastavnika. Koncert je svojevrstan pregled onoga što su savladali tokom prve godine, od upoznavanja odabranog instrumenta, nota, dinamike, sve do izvođenja prvih sonata. To je završni koncert isključivo ovih naših najmlađih učenika koji su jako bili motivisani da svojim roditeljima i nastavnicima pokažu šta su sve naučili ove godine. Inače, školska godina je još u toku do 14. juna, tako da imaćemo još neke aktivnosti, ali će one biti vezane uglavnom za prijem novih učenika. Veliko interesovanje zbilja za upis u muzičku školu i nama je to izuzetno drago. Inače, primamo učenike na svim odsecima, i na odseku klavirskom, na odseku harmonike, na duvačkom i na odseku žičanih instrumenata, tako da prijave su još u toku do 5. juna, a sam prijemni ispit, koji nije tako strašan kao što neko pomišlja da možda jeste, bit će 6. i 7. juna, nakon toga ćemo znati ko su nam novi učenici. Na koncertu je učestvovalo 22 učenika i učenica, među njima i Marko Kotarlić, koji se opredelio za tamburicu kao odabrani instrument. U kratkom razgovoru kazao nam je zašto je izabrao baš tamburicu i kako protiče učenje i druženje u muzičkoj školi. Na početku sam hteo da izaberem harmoniku, ali iz nekog razloga sam hteo gitaru, jer to mi je nešto bilo tako lepo, ali pošto nije bilo gitare, izabrao sam tamburu. Da li je teško svirati tamburicu? Nekome jeste, ali po meni nije toliko teško svirati. Koliko je važno kada te nastavnik dobro nauči? Pa dosta je važno i treba da imaš, da nemaš tremu pred ljudima. To je najvažnije, da se ne plašeš da sviraš i tako. Evo, još malo će biti upis novih učenika ovde u muzičku školu, pa ćete dobiti nove drugare. Kako bi ti njih ohrabrio, šta bi im poslao, kakvu poruku, kako je vama ovde u muzičkoj školi, kako se družite? Pa družimo se tako, budemo ovde, sačekamo da idemo na solfeđu, ništa nije tu strašno. Je li lepo druženje u muzičkoj školi? Jako lepo. Upoznao sam dosta drugara, novih, jako mi je da lepo. Nastavnici i direktorka škole ističu da je veliko zadovoljstvo učestvovati u razvoju muzičkog talenta ovih mališana. Ovim koncertom potvrdili su da su spremni za osvajanje nagrada na takmičenjima koja ih očekuju već od naredne školske godine.